can't remember. I pozdrav ljudi, ja sam Fuz, danas igramo Minecraft Dragon Escape. Izvinjavam se zbog ove muzike, neki lik je pustio tamo, eno ga. Znači, možda me budete sad slabije čuli, ali nije bitno. Idemo sad, igramo, neću da smanjujem da bi čuo kad mi je Dragon iza leđa. I krećemo. Igramo mapu koja laguje, znači ova mapa meni laguje. Mislim, laguje svima jer to je neki problem, ne znam zbog čega ima tog problema. Znači, idemo sad tu i... Ja čujem zmaja i ne znam gdje je. Mislim da je tu negdje blizu, ali to nije sad bitno. To je to. To je to. To ja volim. O, pa ovo mi je prvi put da sam stigao dovde. Moram tu pa... Ne, tu sam pogrešio. Nije bitno, znači ljudi, morao sam da se skoncentrišem na igru. I ljudi, sada ću da smanjim ovaj video settings sound. Znači da bi ispričao nešto. Htio sam da kažem, sad nemam cape, ali inače imam Minecon cape. To je, naravno nisam kupio, nisam lud to da kupujem. Ali sam skinuo mod, ima mod koji se zove VRMC. Znači to je jedan veliki mod u kome se nalaze mali modovi, tako da kažem. Znači to su modovi u koje možete staviti sebi cape, u koje možete staviti sebi neke čudne ruke ili čak ranac ili bilo šta. Znači imate dosta tih modova, papagaja i dosta modova imate. Znači ja sam taj mod skinuo. Sve što je potrebno da se subujete na kanal, šerujete, lajkujete i naravno podržite me da ja mogu da nastavim sa snimanjem. Bitno je da se subujete na kanal, kao što sam i rekao, da me podržite, da bi ja snimao tutorial kako staviti taj mod. Stvarno je jednostavno, a stvarno je cool za one koji imaju YouTube kanal, da imaju kao cape i da im bude lepše. Znači ja imam Minecraft cape. Jedina stvar je to što se taj cape ne mrda. Znači ne pomera se i stoji vam samo ne uz leđa, ali malo je odvojen od leđa, ali se ne pomera. Imaju cape-ovi koji se pomeraju i sve, ali ja taj Minecraft što imam, taj se ne pomera. Igramo sad malo ovaj Minecraft Dragon Escape i možda čak i ovdje završim epizodu, ovo je kao neki obavešteni klip, znači za taj tutorial i to će da bude jako dobro. Znači sad ću da izađem i da uđem u neki drugi lobby, ali ništa neću da prekidam zbog toga što želim da vam kažem o čemu se to tačno radi. Ovaj lik je dobio dobre stvari. Znači bitno je da imate mod VRMC i mod, nije to mod, to je FrodG, tako se zove valjda, Frog, neki kao, šta je to, i to je neki mod kao. Znači radi na 1.7.10 verziji, taj Frog mod morate da instalirate na komp, znači da ga instalirate i pokrenete. Čim ga pokrenete da izađete, ali ako vam ne radi iz prve, morate da prvo uključite 1.7.10 verziju, pa onda tek opet taj Frog mod. Poslije kada ste uključili taj Frog mod, bitno je da odmah izađete i taj VRMC ubacite u vaš folder koji ćete dobiti tokom instalacije Frog moda. Znači dobit ćete u appdata procenat, tu ćete dobiti file koji se zove mods. Znači to je
jedna fora. Znači, taj file se zove mods i tu ubacite taj var.mc mod koji je jako dobar i posle uđete na njihov sajt i prijavite se na njihov sajt i registrujete se. Izaći ću iz lobija i ispričati vam. Znači, registrujete se na njihov sajt. To baš volim, to sam baš oduvijek hteo. Znači, registrujete se na njihov sajt i kada ste se registrovali, kucate, imate search, tu kliknete i kucate capes. Znači, kada ste ukucali CAPES, nađete koji vama odgovara. Ja imam Minecon, imate neki blue cape, okrenuti Optifine cape i imate neke bunny cape-ove i baš dobre stvari, imate i torbe, mislim na ranac, imate dosta tu stvari i znači da opalim jedan selfie. Tu imate dosta stvari i kliknete tu i imat ćete zeleni kvadratić u kojem će pisati ne znam šta i vi tu kliknete i kada ste tu kliknuli izađete iz tog sajta i odete na vaš kompjuter, uđete u Minecraft i bitno je čim uđete u Minecraft i taj Forge mod, morate da imate taj Forge mod da vam bude uključen da bi vam radilo. Znači čim uđete u taj Forge mod i pokrenete Minecraft, odmah izađete i ponovo pokrenete Minecraft, znači čim ponovo pokrenete Minecraft, sačekate nekih par sekundi u gameu i pojavit će vam se taj cape, ne znam koliko ste me shvatili, bit će tutorial što će da bude jako dobro i do tada uživajte i pozdrav od mene.